Široka ravnica, živopisna priroda i lepi gradovi. To su neki od najvažnijih razloga zbog kojih je Vojvodina važan centar turističke ponude Srbije. Kao poseban biser izdvaja se Novi Sad sa svojom arhitekturom, istorijskim vrednostima i dobrim ljudima. Kada govorimo o turistima koji dolaze u Novi Sad, od januara do septembra imamo neke zvanične podatke Republičkog zavoda za statistiku koji govore o tome da se u Novom Sadu izgubila sezonalnost koja je postojala u prethodnim godinama, što bi u praksi značilo da bez obzira na doba godine turisti dolaze u Novi Sad iz svih delova kako regiona Evrope tako i sveta. Kada govorimo o turistima koji dolaze u Novi Sad, na prva tri mesta su turisti iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Ruske federacije, a ne zaostaju ni gosti iz Nemačke, Makedonije, Rumunije, Bugarske, Slovenije i brojnih drugih zemalja. Dobra povezanost sa Beogradom, uvođenje određenih avionskih linija, odnosno letova, kao i činjenica da Novi Sad leži na Dunavu, koji je zaista važan plovni put i evropska reka, dovode nam veliki broj turista u Novi Sad i to su turisti koji dolaze dakle brodovima, koji dolaze u fakultativne posete Novom Sadu, odnosno u jednodnevne obilaske i oni su na nekom proputovanju i naravno svraćaju u naš grad. Broj posetilaca stalno raste, iz godine u godinu je sve veći, a gradske vlasti trude se da dodatno unaprede turizam kao veoma dinamičnu granu ekonomije. Za što veće prihode od turizma važno je zadržati posetioce, ako je moguće na što više noćenja. Treba taj kontinuitet i održati, odnosno zadržati dobre rezultate kada je u pitanju broj ne samo dolazaka turista, već i noćenja turista koje su zaista veoma bitne. I htela bih da naglasim da je Novi Sad po broju noćenja turista na evropskom, odnosno svetskom nivou, to su 2,5 do 3 noćenja, što je, kao što sam rekla, jedna zadovoljavajuća, da kažem, zadovoljavajući broj noćenja i nama je to bitno. Naravno, pored toga što dolaze u naš grad, oni ostaju ovde, zadržavaju se, obilaze grad i to je značajno kako sa aspekta turizma, tako sa aspekta kompletne privrede. Najposećenije su ulice u starom gradskom jezgru, prepoznatljiva Petrovaradinska tvrđava sa kojoj se pruža prelep pogled na grad i brojne ustanove kulture, koje tokom godine nude bogat sadržaj za sve ljubitelje umetnosti. Tražeći put za dalji razvoj turizma, gradske vlasti u Novom Sadu posebnu pažnju posvećuju gastronomiji. Vojvodina je nadaleko poznata po dobrom ukusu i originalnoj kuhinji, koja je nastala pod uticajem različitih nacionalnih tradicija, koje se na ovom prostoru na najlepši način prepliću i mešaju. Kada govorimo o okolini Novog Sada, tu su čarde i salaši, kada vremenski uslovi naravno to dozvoljavaju. Tu je Fruška gora, kao nacionalni park sa svojim izletištima, ali kao i mesto gde se nalaze brojne vinarije, manastiri, tako da postoje i hodočasničke i turističke ture obilazaka fruškogorskih manastira. Lepota Fruške gore inspirisala je mnoge umetnike, a u ovim krajevima dobro su poznati i stihovi Duška Radovića, koji je napisao: Fruška gora, niska pa dugačka, kraj Dunava drema kao mačka. Fruška gora kao hleb iz peći, od svih drugih i lepši i veći. Vođeni stihovima čuvenog pesnika, a tragajući za tradicionalnom kuhinjom ovog kraja, otišli smo i mi na Vojvođansku planinu. Živopisno selo Grgje tek ima tek 20 stanovnika, ako ne računamo monahinje u istorijski važnom manastiru po kojem je mesto i dobilo ime. Manastir je još 1471. godine osnovao Zmaj Ognjeni Vuk, odnosno srpski despot Vuk Branković, praunuk čuvenog Brankovića, učesnika Kosovskog boja.
Posetili smo seosko-turističko domaćinstvo Fruškogorski Đeram. Restoran je nadaleko poznat po tradicionalnim receptima, koji se ovde pripremaju baš kao što su to nekada naše bake radile. Naša emisija se pre svega bazira na kulinarstvu kao turističkoj ponudi, ali ne možemo da ne pomenemo živopisni kraj u kojem se nalazimo. Rekli ste nam već čak 8 manastira, banja, sve na malom prostoru. Tačno, upravo tako. Opština Irig ima na svojoj teritoriji 8 manastira, koji potiču uglavnom iz 15. veka su svi. Konkretno manastir Grgeteg je 15. vek, zadužbina Vuka Brankovića. Odavde 3 km nalazi se manastir Krušedul, zatim Velika Remeta, ja kažem ovde preko puta nas, tačno. Na ovu drugu stranu puta iza nalazi se Staro Hopovo, Novo Hopovo, zatim onda posle ide Ravanica, Brnik, Jazak i Mala Remeta. Boga mi, vi ste onako, na zgodnom mestu ste odlučili da se bavite ugostiteljstvom. Pa jeste, jeste. Malo srcem, i otac mi se dugo bavio ugostiteljstvom. To traje možda jedno 40 godina da smo mi. Danas sestra rođena drže isto u Irigu lokal, tako da ništa nije slučajno. A ovde sam došao zato što volim ovo selo, zato što sam odrastao u ovom selu. Što se kaže, ovde sam prohodao kod bake, tu smo se igrali kao deca, zavoleo sam to i nekako sebe sam ovde video, pronašao i jako mi lepo. Rekli ste nam malo pre u ovom neformalnom razgovoru jedan zanimljiv podatak. Više ima manastir monaha nego što selo ima stanovnika. To onako neobično zvuči. Jeste, da. Ima više monahinja. Pošto je ženski manastir, pa ukupno broji 39. 39 monahinja, a ukupno meštana ima 23. Nekad je to bilo više, ali danas to je izumire. Nadam se da ćemo mi ovde našim dolaskom i to malo da podignemo i da to se malo možemo. Vaš restoran je praktično jedini objekat ugostiteljski u ovom mestu. Jeste. U Grgetegu jedini. Tako da, mi smo tu. Vi onako, Boga, imate ozbiljan zadatak da opravdate reputaciju i mesta i manastira kvalitetom svoje usluge. I tu hrana, kvalitetna hrana, igra veliku ulogu. Pa, naravno. Svaki restoran treba da ima nešto prepoznatljivo, po čemu bi gosti dolazili i vraćali se ponovo. A mi ovde radimo porodično. Tako da, supruga je tu, ona kuva. Uglavnom imamo 3 vrste jela svaki vikend. Radimo samo inače subotom i nedeljom. Pošto, Bogu hvala, imamo 3 dece. Oni mi živimo u Novom Sadu, ali vikend kad dođe, dođemo ovde. Supruga kuva, sprema pasulj domaći, gulaš, supica domaća i sve sa roštilj. Usput, evo, naša, ovo su sve domaće meza i štrudla s makom i tako neki domaći kolač, pita s jabukama i to je to. I mislim da za sada i nećemo nešto da širimo. Ono što jedemo mi, jedu i naši gosti, ja kažem. Što jedu moje deca, supruga, svi mi ovde, tako da jedu i nema druge vrste jela. Rekli ste nam i ovde jednu zanimljivu informaciju, restoran koji ima puno jela na meniju, to nije baš najbolji znak za goste. Vi ste se ovde ograničili na ta neka tradicionalna jela i garantujete i kvalitet onoga što se sprema i svežinu. Pa jest, tačno tako. Neću da kažem da ne moguće biti da bude dobar kvalitet ako ima na meniju 60 vrsti jela, ali sad poslednje pitanje možda, ali da li je svako jelo sveže. Tako da mi uvek subotom, nedeljom imamo sveže, skuvano. Tako da ljudi to već prepoznaju i vraćamo se, što je jako bitno, isti gosti za svaki lokal, da gosti to prepoznaju kvalitet i da je to ukusna hrana i onda samim tim
evo, druga godina je kako se bavimo i zadovoljni smo. Jedno smo zadovoljni. Fokusirali ste se na svega nekoliko jela. Da li su to jela koja su tradicionalna za ovo podneblje? Je li to ona tradicionalna vojvođanska kuhinja? Pa jeste. Jeste. Znači, mislim da danas i što se tiče gulaša, pasulja, uglavnom su se ljudi bazirali na nekim specijalitetima i nekim novim usavršavanjima, ali mi smo onako još na početku nekom i držimo to domaći pasulj, domaći gulaš, meza suhomesnata, domaći sir, domaća jaja, što je jako interesantno. Što se tiče sira, uzimamo tu neradinu, jaja domaća, sve što može iz sela i okolo. Tako da spojili smo nešto lepo i korisno i za ostale ljude koji ne moraju više da idu na pijace u Karlovce, u Irig, ne znam, ja gde da se muče ljude, već ljudi koji su stariji u godinama. Tako da je njima dobro, nama dobro, ljudi jedu kvalitet. I to je to. Restoran našeg domaćina specijalizovao se na rad vikendom, kada ovde dolaze turističke ture, najčešće sa strancima koji obilaze Fruškogorske manastire. Radi se porodično i dok Ilija brine o tome da sve funkcioniše bez problema, njegova supruga zadužena je da hrana bude ukusna i verno pripremljena po starim receptima koji se ovde generacijski prenose. Iako smo došli u vreme kada Fruškogorski džerami nije otvoren za posetioce, zamolili smo domaćicu da nam pripremi vojvođanske uštipke i to po receptu njene bake. Uštipke pravimo onako one stare domaće što su naše bake nekad pravile, znači ja stavljam vodu, ponekad i mleko, ali više volim sa vodom, nekako su mi lepše, malo jaja, soli, brašna, kvasac i dobro treba da se mute da bi bili onako šupljikavi malo kad se ispeku, kad poraste, kad testo naraste onda se peku na ulju ili na masti i to je cela procedura. Delo je onako jednostavno kada nam vi to tako ispričate, ali verujem da ipak treba malo iskustva za to. Ne bih ja sad mogao kao potpuni lajk u kuhinji tek tako da napravim uštipke, a da uspeju. Pa dobro, možda jeste, možda i ne, zavisim, šta ja znam. Ali dobro da možda kad se više puta prave, onda su sve bolje i bolje. Koji je najkritičniji deo, ono pečenje ili... Pa i pečenje, da, ako je vatra jaka, onda mogu i da zagore, tako da treba i vatru potrefiti i ulje, temperaturu ulja, tako da... Ali brzo to ide, brzo se spremi. Vi ste se ovde odlučili, to smo čuli od vašeg supruga, na isključivo tradicionalnu vojvođansku kuhinju. Da, da. U našoj ponudi, u našem restoranu, svaki vikend pravimo gulaš, gulaš sa rezancima, pasulj, domaću supu od domaćih koka ovde koje po selu kljucaju travu, onda kako se zove, od gusaka i pataka, to je isto, mešamo to meso, što više raznog vrsta mesa, to je supa bolja, tako da i domaće rezance isto imamo, pravimo mlince, uštipke, proju, gibanicu, palačinke, domaću štrudlu sa makom i orasima, roštilj imamo, sve sa roštilja i tako. I ono što je najvažnije, sami ste nam sada rekli, ne samo da je domaćinski ukus, da je to domaća hrana, nego je i zdrava hrana. Pa jeste, to su nekad naše bake, dede, jeli, roditelji i mi kao deca, svako, da. Koliko je bilo teško doći do tog znanja, od nekog ste morali da naučite da pravite tu tradicionalnu kuhinju? Pa jesam, ali eto, ja sam odrasla na selu, moja baka i mama su pravile, kuvale tu hranu domaću, tradicionalnu, tako da uz to sam rasla, gledala i eto. Čuli smo da imate i dosta stranaca koji rekom dolaze, onako obilaze našu zemlju, pa Boga mi svrati i kod vas. Kako reaguju oni na ovu našu tradicionalnu hranu? Oni su oduševljeni da to nisam rekla malo pre, imamo i našu domaću mezu, znači kulen, kobasice, pršutu, šunku, slaninu, to je sve domaće mi proizvodimo, tako da to njima i nudimo i serviramo i verujte mi, oduševljeni su isto uz proju, uz gibanicu ili uštipke, ali stvarno su baš prezadovoljni. Kako je do sada iskustvo, šta je kod stranaca najpopularnije od ovih vojvođanskih jela?
Pa vole i gulaš, vole, a pasulj isto, mislim, pasulj je ono, mogu da kažem slobodno prva liga, ali ovaj, pa ne znam, sve uglavnom, da ne zvučim sad, ovaj, ali sve vole. Porodično radite ovaj posao, porodična ste firma, imate decu koja su još uvek mala, ali verujem da bi možda neko od njih mogao i da nasledi tu crtu i da se možda i nađe u kuhinji u budućnosti, da prosto imate nekome da prenesete tu tradiciju. Da. Pa da, imamo troje dece, ovaj, i njih ponekad uključujemo u posao i u sve, i ovaj, sin, imamo dve ćerke i sina, sin on stalno priča kako će on biti kuvar kad poraste, ovaj, ova najmlađa, ona je stvorena za marketing, tako da svako po nešto, nadam se da će to ispasti na dobro, da. U Đeramu obećavaju da neće podleći izazovima savremenog doba. Na meniju i u budućnosti ostaju samo autentični vojvođanski specijaliteti koji se spremaju prema starim receptima. Na kraju zbog toga i jesu važan deo turističke ponude ovog kraja. Stranci koji ih posete u svojoj zemlji već mogu da probaju modernu kuhinju, ali vojvođanski zaogaj samo ovde mogu da okuse. Mislim da se ljudi polako i vraćaju u nekim domaćoj hrani, domaćim proizvodima, da su ljudi željni više toga. Jer ljudi iz grada ovde kad dođu, oni vole da popiju kod nas domaći sok od zove, domaći sok od nane. Ovaj ajvar to supruga pravi, ovaj džem supruga pravi od šljive, od šipka. Tako da, evo, ispred vas je isto ovaj domaća gibanica proja u Štipci. To ljudi jednostavno vole i to se ljudi vraćaju. Sad, ne kažem, svako je, sve je stvar ukusa, neko voli. Svaki neku posebnu hranu, ali mi još uvek za sada ovako i mislim da ćemo, što se mene tiče, moram da pitam i suprugu, pošto može biti supruge, može da se kosite, ona je tu za kuhinju, da smo po tom pitanju saglasni da ovaj, za sada ovako i osjećamo. Zaključili smo da je vojvođanska kuhinja pravi raj za gurmane, živopisna i upečatljiva. 20 minuta ove emisije nije dovoljno da se sa njom makar površno upoznamo, zato ćemo priče o kolenicama, paprikašima, testu nasuvo i o čuvenim kolačima ostaviti za narednu emisiju iz našeg serijala.